To je jedna protestna pesma, uperena je u bolnu moralnu tačku američkog društva o istrebljenju Indijanaca. Mi smo svojim skromnim protestom na naš način, rekao bih malo i grubo, ali mi smo, eto, morali smo to reći tako i nama je jako žao. Žao nam je stvarno. Mnogo nam je žao. Doviđenja. Doviđenja. Ljubim ruku. Svi diletanti, znam. Da, da. Prvo si diletant, onda postaneš genij. Da, da. Dok si u Somboru, si diletant. Kad odeš u Pariz, ti postaneš genij. Da, da. Tako to ide. Dakle, Sombor je čud od grada. I ovo, vidite, ko bi to se setio da u Somboru ovako nešto izvizli. I kako tu nešto vri i nešto se uvijek dešava. Nije istina da je ravnica ravna i da je lenja, ona je u večnoj uzburkanju, ona je u večnom onkom mešanju i ona ni najmanje nije ravna, ona je sva dramatična i ona je sva u jednom grču, u grču porađanja stalog za nečim novim. I ničim se ne miri, kao što ni ova omladina se neće miri. Radujem se da sam ovo doživio. Uvijek ostati svoj. To je važno. Josef Beuys, nemački umetnik 20. veka, već naglasio i dokazao da je svaki čovjek umetnik. I svaki čovjek nosi u sebi tu neku suptilnu nit konstruktivnosti i lepote, kao i što nosi svoju destruktivnu stranu. Ali putem ljubavi, putem vere u život, može da razvija tu svoju stranu i da bude umetnik i da zadovolji svoju potrebu za umetnost. Znači, ono što on sam svojim trudom i stalnim trudom učini, samim tim će ulepšati svoj svet i samim tim postaje umetnik. Znači, umetnost je ta koja je potrebna svakom čovjeku. Astana, naša omiljena stvar! Svi svetovi potiču, nastaju sa nekog đubrišta. Sve počinje i završava se na ljubištu. I onda, u jednom trenutku inventivnosti duha, stvori se nešto novo. Poruka je stigla. A sad kad bi našao jedno da se opet saura. Ovo bi bilo dobro. Pobeđuje sve. Weird man.
Dok je usta, bit će i hleba, ali ne svaki dan. Ne svaki dan, ptice moje. E, imamo frizbi. Onda mali frizbi. Mali. Ima, tu se igra sa tu frizbi. Ne mogu da odolim kad vidim toliko frizbi. Ja. Amerika! Ne pili se frizbi. Odavde se baca. Ovo je linija tu. A možda neba, ako možeš. Pazi je što više. Ja, svakako će da padne. To je pravilo igre. Odbačenost za mene znači u pravoj reči to nešto što je odbačeno. Znači u kontekstu da nekom nešto ne treba. Da li je ta odbačenost, da li je bačeno ono, 2 metra, 3 metra, centimetar, ili uopšte da ne želimo imati veze sa tim, da je daleko od nas, to znači jedna odbačenost. Materijalno đubrište je naša sama stvarnost, jer mi je stalno odbacujemo, tražimo nove vrednosti koje bi univerzalno koristili kao jedno opštost naših življenja. Kamen temeljac postkulture. Međutim, mi stalno odbacimo od osnovnih normi življenja do samog stava prema životu i življenju. Predsjedničko mesto. Krajnja odbačenost je jedna druga forma tog izraza. Da nešto odbacimo, pa nikad više ne stavimo u funkciju. Mogu biti zaboravljeni, pokoreni. Najveće vrednosti su bile pale u zaborav. Znači, ono, doživjeli su svoje đubrišnu formu. Na tom istom đubrištu je nastao jedan novi svet. To je kao da pričamo o duhovima. Svako zna kao postoji, svi tvrde. Tako i o ljubavi se ono dosta priča na tom. Svako zna da ima ljubav. Niko to nije dohvatio, uvatio, sa tim nešto mogao da upravlja ili da stavi u neku posebnu funkciju. Svako posebno doživljava kao i susret sa duhovima. Dobro, duhovima je ređe, a i sa ljubavlju je, nije baš tako često. Svi kažu prava ljubav je ova, prava je ona. Neka u romanima, ali u životu svako posebno doživljava. Dok je ljubav, grade se i kineski zidovi, nemoguće i šta znam. Ljubav pobeđuje sve. Ljubav pobeđuje sve. Otvorijem ću razbiti. Ljubav pobeđuje sve. Thank you.
rekla. Samo jedno pitanjce. Ajde ovako. Ajde, evo li ja to, ja berem šamare. Ajde, udri, udri. Imam ja to. Ne bi šamare sve. Da, volim da delim šamare, šta ću tako. Ja sam izgubio, mislio sam da ima 28 godina. Da, ja sam mislio da ima 31, a ima 41. Šta misli ti, čoveče, ko je to futbol? Neka placem ti pivo, a stvarno se izvinjam, divno izgleda žena. Umetnik celog sebe i svu svoju dušu da u delo, a to je za duboko odano divljenje. Muzika nije samo poziv na stvaralaštvo, već i poziv na stvaranje života, svest koja pred sobom ima više duhovne ciljeve. Neka večeras najlepše pesme ostanu u vašim srcima, a moje reči neka greju vašu dušu u ime muzike, ljubavi i prijateljstva. Imamo jednu ljubav, možda bi to pobedilo. Da li ćete izaći, molim vas? Hvala. To je jedna veoma komplikovana stvar, od samog Ljiga do Svrljiga. Na kraju krajeva naživljimo se mi svaki dan. Jel' tako, Cico? Tako je, tako je. Ništa lepše za mene nego ako sam svoj dragoj, dragom da sam i sam sebi lepši i bolji. Elegantna posebnost, nenapadna divota, anđele moj. Ljubav jedina. Da li vi, Zoltane Radić, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa Dubravkom Kalinić? Da. Hvala lijepo. Da li vi, Dubravka Kalinić, svojom slobodnom voljom stupate u brak sa Zoltanom Radić? Da. Volite se ljubiti mladu. Ostavite malo. Delimo se. 1, 2, 3, 4, 5, 7, 9, 4, 6, 8,
papučar. Hello, papučar. Ladies and gentlemen, and now papučar. Ja bih više volao da je ovde neka lepa fontana, nego je neki gest, šta ja znam, uobličenu skulpturu velikog čoveka. Možda bi u prirodnoj veličini to izgledao realnije, ovako je fantazmogorično. Ali nisam za likove da se postavljaju svima na uzor. Pre bi bila voda koja na neki način prenosi neku većitu informaciju. Mi smo svi prolazni ono, u ovom životu, nismo mi nikakvi heroji ni junaci, ono, bez obzira kakva lepa dela pravimo. Postoji nešto iznad nas, svakako. A skroz je onako nešto, posebno kad počnete da ističu heroje na baš na neko najjavnije mesto kao uzor, znači nešto kao najlepše. A možemo da biramo u svemu tome. Nismo mi toliko bolesni da nam nešto treba, ono, neka pretpostavka, hipnoza, idolopoklonstvo, da bi shvatili sebe i ono kako život nosi još i pozitivnije stvari nego, ne znam, ovo ili ono koje je uslovljeno ljudskom taštinom na kraju kraja. Velike srni. Sombaton. Ba, pa, utazno. Pa, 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 moća se dvoje. Ovdje malo bih se hranio. Pari je vidna fogokjerni. Od fogokjerni London, bon. Fela šir. Pari je vidna fogokjerni. A ti šajno šanjam in én itt nem maradhatok, itt neki nem érzem jó magamat, úgyhogy szerencsém, hogy ez is történt velem, hogy eljuthatok valahova, ahol talán másképp van. Hogy legyen több szerencsék, mint eddig volt. Igen. Tehát azt mondják, hogy minden ember a saját boldogságának a kovácsa. Hát adja az Isten, hogy te is úgy gondolkozz, hogy legyen szerencséd. Akkor megkötöttétek a házasságot. Megkötöttük a házasságot. Én megkaptam a vízumot, az ott tartózkodási létemet, engedélyt. Úgyhogy 5 évig ott tartózkodási jogom van. Megyünk, nézzünk egy műtermet, ahol majd dolgozom. Úgyhogy lassan lesz, hogy költöztetnem a műtermemet. És hova költöztetek? Hát most egy-két helyre, tudod, vannak festményeim, van ez az. Akkor ezt most ide-oda át kellett húznom. Valamit ide hoztam most a bungalóra. Ja, nem adtad ezt? Nem, ezt meghagyom. Meghagyom. Mert mi majd még jövünk erre fele. Ha jó lesz, örömmel visszajönnék ide pár év múlva. De hát a fiatal asszony, de... Ne, hát mi úgy gondoltuk, hogy ott, ha meg lesz a nyugdíj alapunk, akkor majd kivándor. Hát sokan elmentek. És legtöbbnyire az értelmiség. Hát mit keresett, hogy tönkre menjen? Nincs itt semmi. Itt csak egymást nyaggassák az ember. Yeah.
kup. Imaš napravo ovu kajuću. Jao, komšije, ne mogu. A komšnice, moraš te malo potruditi. Nikad se ne trudiš. Pobeđuje sve. Može ovaj argument. I to tako. U krug. Te večeri iz meseca se moglo čitati tvoje ime. Zvezde su bile sjajnije, no ikada do sad. I zalazak sunca, tu pored mora. Zalazak sunca.